Dobroveče, dobrodošli u novogodišnje veče sa Ivanom Ivanovićem. Večera sa vama, Deda Mraz. Zabavlja vas bend Ane Štajdohar. Sada vaš domaćin Ivan Ivanović. Dobreče svima, dobreče! Yeah! Dobreče svima, dobrodošli na našu tradicionalnu novogodišnju emisiju koja je posvećena vama. Naime, pre 6 ili 7 godina, više se ne sećam ni ja, a Bane se sigurno ne seća, da kada smo pokrenuli sve ovo, ideja je bila da uvek nekako svi govore da televizija da je nešto za vas. Kao samo za vas doveli smo 50 pevača ovde da vas smaraju. Samo za vas, u stvari sve televizije radi isto, nemam više primjera. Tako da sam ja došao na ideju sa ovim mojim dobrim ljudima da nešto bude stvarno za vas. Tako da ako nas gledate cele godine, što kako smo saznali ovih dana, niko u stvari ne radi, ali eto, ipak nekako smo dobili 6000 mailova sa vašim pismima Deda Mrazu. I onda mi to njemu pošaljemo, onda Deda Mraz pogleda svoju tabelu koja je dobar, koji je dobar, bla, bla, kako to već funkcioniše. Ali to nas dovodi do toga da je moj prvi večerašnji gost i možda i najvažniji, ako izuzmemo sve ostale, Deda Mraz! Dođi, priđi malo slobodno. Znaš, sećaš se da ovde imamo ono neke refleksije. Ja sam odličan, vidi. Ja sam od tebe poželeo da uđeš večeras ovde sa 5 lopti u džaku. Nije tačno, poželeo si skate, ali ga nećeš dobiti. Ali da, morat ću sačekam do sledeće sezone. Jesi dobro, sve okej? Nije loše. Ovoj godinu dana ništa loše ti se nije desilo. Nije loše, Bogu hvala, malo je toplo kod vas. Jeste, zato što duga priča, nije bitna. Ma mislim u državi. A u državi, u državi je, pa da, mi šetamo svi u gaćama, ali tako? Tako je. I ja! Ja sam za ovu emisiju obukao neke pantalone, inače bih bio u gaćama. Aha, ništa onda. Jesi donao poklone, sve je cool? Donao sam poklone. Da li slučajno znaš možda koliko ćemo želje ispuniti večeras? Znači, vidi, skoro 100. Stvarno? Stvarno. Dobro, to je dobra priča, ti kažem, da. To je dobra priča. Onda da nam razliš šta ti kažem, Ben Reš... Ima na moje mesto. Jesi ti možda sećaš koliko ima godina od prve? 6? 7. 7 godina, eto. 7 sigurno. 7 godina, eto. Hvala ti, Deda Mraze, zauzmi svoje mesto pored Jelke. Nema čemu, hvala tebi. Budi dobar večeras, nemoj da pipaš decu. Da, ne, ne! Da. Dobro, ja onda predlažem da se držimo ovog našeg recepta, malo sporta, pa će da budu reklama, ja ću pričati neke fore, ispunjamo želje i tako miksamo celo večer. Može to? E, hvala vam. Ono što je obeležilo ovu godinu, to je svako svetsko prvenstvo u futbolu koje je održano u Kataru i na mundijalu u Kataru Hrvatska igrala sa Argentinom u polufinalu. Tako da je osim sjajne sportske priredbe na tribinama bilo i prilike za razmenu porodičnih fotografija iz davnina. Roger, Roger Federer je otišao u penziju, tako da je prosečna penzija u svetu skočila za 10 evra. Prva... Nama je pisao Danilo Čopur iz Zemuna, on je bubnjar i njegova želja je bila da sa našim bendom odsvira jednu numeru. Naravno da Zemuncima prvo ispunjavamo želju, jer Zemun je divan grad u kojem uvijek dočekaju kao svog. I nikad nikih problema u Zemunu, to je to. Tako da, u Zemunu si uvijek svirao dobar rok, Dača je već zauzeo svoju poziciju na bubnjima. Dača, dobroveče. Dobroveče. Vidim da si došao sam bez Čopura ili si doveo i Čopura? Bez. Kao, trtis, kakva jeftina fora. Jesi dobro, sve okej, jesi vežbao malo? Jesam. Inače sviraš bubnjeve, lupaš? Da.
Svaki dan ili lupaš samo ponekad? Pa svaki dan. Koliko sati? Pa oko sat vremena. Svakog dana sat vremena lupaš bubnjeve? Da. Tvoji mora su oduševljeni. Dobre si. Svirat ćeš nam neki rock and roll. Ako se ne varam, atomsko sklonište za ljubav treba ima dušu. Da. Jesi zadovoljan kolegama s kojima ćeš nastupiti? Jes. Sigurno? Da. Ako neko nešto ima, ti mi reci posle, okej? Okay? Važi. Dobro, ostanite sa nama i posle reklama, uživajte u Zdaču i bend Ane Štajdohar. Večeras ispunjamo vaše želje. Sa nama. Ko napiše pismo Deda Mrazu i dobije poklon u ovoj emisiji i ostaje zauvek naš drug, tako da nema bežanja, da znate. Deda Mraz nam je upravo to priuštio. Mi stvarno ne volimo da neka glupost spreči neko dete da nešto uradi u životu. Tako da ako čujete taj zvuk, pošto smo ove godine pukli sa voćem koje gajimo zbog suše, ja ne smem da pijem. Kapiran će sedem u kajak da gleda televiziju. Ćao. I nećeš verovati, ja sam dobio informaciju da si ti dobar. Moji saradnici nisu imali mnogo prilike provode vreme po školama, pa koristim ovu novogodišnju emisiju i za to. Ima dva komada. Bane Ivana, unose mikrofon! Zvončići, zvončići. Čauro, bubončići! Da probamo. To je sve što je potrebno da bi se ovo dogodilo. Ja se nadam da ćemo dobiti jednu Ivanu ili Ivana. To obećavam. Wow. Nek se svako raduje.
Dobro. Ono što nas sve zanima, to je šta nas čeka u novoj godini, je li tako? Sve nas interesuje, će biti bolja nego ova i da li može da bude gora nego ova i ostala pitanja. Tako da predlažem da pogledamo novogodišnji horoskop. Horoskop. Posao. Posao vam je kao seks. Nemate ga. Ako imate seks, a nemate posao, makar imate više vremena za seks. Ako imate posao, a nemate seks, makar imate para. A ako imate seks i to na poslu, javite nam gde radite. Zdravlje. Vazduh je zagađen, ali moglo bi biti i gore. Zamislite koliko bi nam teže bilo da vazduha uopšte nema. Zato budite srećni i začepite usta i nos. Uostalom, od nečeg mora da se umre, a ni mnogo bogatije zemlje nemaju tu privilegiju da im građani umiru od vazduha. Srećom, vazduh se očisti čim dune košava. Onda je vreme da dišemo punim plućima i da se žalimo kako nas ubija promaja. Ljubav. Lako je voleti, tu nemate mnogo izbora, to se samo desi i onda gledate šta ćete. Teže je biti voljen, jer to ne zavisi ni od vas, a ni od one druge osobe. Zato u novoj godini nađite tog nekog koji isto kao i vi ne zna šta radi i onda zajedno saznajte. Srećno! Dobro! Kao što već rekao, imali smo 6000 mailova, ispunit ću večeras oko 100 želja. Krenut ćemo od Lego kockica, kao i uvek, kao i svake godine. Ove želje smo ispunili zahvaljujući našim prijateljima iz Kockarijuma, mesta koji ima najveći izbor Lega u Srbiji. Neki klinci su već dobili poklon, a sa nama su ovde, ja naravno nisam zapamtio ko je ko, tako ću samo govoriti imena, a vi možete dignete ruku ako čujete svoje ime. Andrija, Elena i Luka, Uroš, Katarina i Bogdan, Nemanja, Tara i Ognjen, Dunja i Dragan, Andrija i Luka, je li to sve, je li imamo, neko sam propustio? Dobro, djeca, hvala vam što ste učestvovali u ovom delu programa. Pokloni su vam kod Deda Mraza, idite kod njega, a ti sačekaj te ovi veliki ne pregaze, pa kada oni odu, evo ga. Kada stani tu, stani. Evo ga, Lazar, Lazara nisam rekao, tako da evo, možete da vidite i Lazara ovde pored mene. Evo Lazara. Piči, Lazar, ti nema zna kocke, ajde. Čita, čita imena. Dok deca uzimaju poklone od Deda Mraza, mi nastavljamo dalje. Jedna mama Jelena nam je poslala mail i kaže da njen sin Vuki vredno vežba od rođenja. Išao je kod logopeda, fizioterapeuta, defektologa, primao i matične ćelije, a centar AIS bi dodatno pomogao. Pa da vidimo njihov mail. Dragi Deda Mraze, pisala sam Ivanu više puta, ali možda ću s tobom imati sreće.
Ja se zovem Jelena, ja sam Vukašinova mama. Vukašin ima 3,5 godine, boluje od cerebralne paralize i epilepsije. Ne vidi, ne sedi, ne puzi, ne govori. Ali je najveselije dete na svetu koje najviše voli Ivana Ivanović. Proteklih godina si poklanjao rehabilitaciju u ICE centru, pa bismo voleli i mi da dobijemo. Ako si u mogućnosti, bili bismo zahvalni. Sreću novu godinu, želi ti Vukašin sa tatom, mamom i najboljim bratom na svetu. Da. Edukativni centar ICE Medic je ponovo sa nama. Ove godine će oni raditi sa Vukašinom. Ko je to? Ko je to miš? Vuk inače ima skoro 4 godine. Rođen je ranije, 8 nedelja ranije. I trpi posledice velike zbog toga. Vuku je potrebna rehabilitacija. On je već malo naučio sam da sedi. Malo, da. Ali mora još mnogo više, jel da? Da. Vuki vežba od kako se rodio je na rehabilitacijama. Primaju matične ćelije 3 puta. Ivan Ivanović! Ćao Vukašine druže, ovde Ivan Ivanović. Čuo sam da voliš moju emisiju i da si pisao Deda Mrazu. I nećeš verovati, ja sam dobio informaciju da si ti dobar i javio sam Deda Mrazu i on će da ispuni tu neku želju. Tako da šaljem ti jedan poljubac i da znaš da dok budemo radili emisiju, mislit ćemo na tebe, tako da znaš da si uvek malo u emisiji. Eto, ljubim te, sreće ti novu godinu. Ćao. Da ti vam snimio. Horoskop. Horoskop. Šta najviše voliš da gledaš kod Ivana? Horoskop. Da, najviše voli horoskop. Edukativni centar ICE Medic iz Novog Sada, treću godinu za redom, sarađuje sa emisijom Veče sa Ivanom Ivanovićem i ove godine želimo da poklonimo tretmane deci koja imaju smetnju u razvoju i da im pružimo najadekvatniju podršku koju možemo kroz defektološke tretmane, logopedske tretmane, neurofeedback, PET terapiju, kinezi i radnu terapiju, kao i tretmane u senzornoj sobi i da poželim svima srećnu novu godinu i da veseli i srećni uđete u narednu. Dobro. Da. Samo da vam kažem svima, ko napiše pismo Deda Mrazu i dobije poklon u ovoj emisiji, ostaje zauvek naš drug. Tako da, nema bežanja, da znate. Tako su pravila. Sljedeća priča je također vrlo zanimljiva. Đorđe Petrović iz rudarskog naselja Podvis putuje 10 km do škole, pa imao ideju kako da mu se taj put olakša. Dragi Deda Mraze, zovem se Đorđe Petrović, imam 12 godina i živim u malom rudarskom naselju Podvis sa ocem i 3 sestre. Volao bih da imam biciklu jer putujem 10 km do škole, a prevoz mi nije uvek siguran pa moram pešaka. Pozdrav od Đoleta. Đole Burazeru, ekipa večeri s Ivanom Ivanovićem. Svi zajedno smo skupili lovu i kupili smo ti bicikl. Tako da znaš, eto, to ti je poklon od nas. Bicikl mu je već uručen. Da vidimo kako je podmislio. 12-godišnji Đorđe Petrović iz malog rudarskog naselja Podvis tražio biciklu. Njegova želja je da dobije biciklu kako bi imao uvek siguran prevoz do škole. Zato se mi danas nalazimo u Knjaževcu jer nas je Deda Mraz poslao da dođemo i pokušamo Đorđu da ispunimo ovu želju pa da vidimo onda da li postoji neka mogućnost da među ovim ovde biciklama pronađemo baš tu koja bi za Đorđa bila adekvatna. I evo nas, stigli smo u Podvis. Deda Mraz nam je pokazao pravi put do Đoletove kuće. Ja se nadam da je on sada tu kako bi ovu super biciklu prepustila njemu. Đorđe! Dobar dan, kako si? Dobro. Znaš zašto smo došli? Da.
Zašto? Pa, pisao sam Deda Mrazu za biciklu da bi mogao da idem u školu i na trening. A odakle, dokle ideš u školu i na trening? Pa, od Podvisa do Knjaževca ima 10 km. I je li naporno to svaki dan? Pa, jeste. A kad, dok nisi imao biciklu, kako ideš u školu? Pa, peške. Peške? Ako ima autobus. Svaka ti čast. Jer ideš sam u školu ili ide još neko Ne, u Podvisu imam tri drugara, Akija, Acu i Stepana. Hoćeš da ih pozdraviš? Hoću. Pozdravljam vas, Akija, Aca i Stepane. I da pišete sledećeg godine isto Deda Mraza. Super. Hoćemo sad da vidimo, jel ti znaš da voziš ovu biciklu? Da. Ajde, izvoli. Da. Dobre. Đole je dosta dobro ovo smislio, on će da vozi bajsa, ortaci će da idu pored njega. To je dobar koncept, tako da ja pozivam njegove drugove da pišu pismo za sledeću godinu pa da ispravimo tu nepravdu. Ako čujete ove neke praporčiće, vi koji nas gledate kod kuće, da znate da Bane ima... Dođi, Bane, molim te, dođi. Evo. Da to otklonimo odmah, znaš, i da... Evo, dođi, stani ovdje. Evo. Da li bi ovom nogom kojem si malo prešutnuo Smrdibubu demonstrirao kako ti radi ovaj praporčić? Ne, to sam kapi. A na kapi zveckaš? Pa zvecka ti noga. Ne? Eto ga, dobro. Hvala ti, Bane. Tako da ako čujete taj zvuk... Ja mislim da svi znaju vici zbog čega zvonce. Ja ne znam šta sve uči u ovoj školi u Podvisu, ali znam šta će se raditi u Veterniku. U školi Mihajlo Pupin imaju skoro sve. Projektore, bele table, interaktivne tablete, računare, a za kompletnu nastavu im nedostaje jedna stvar, pa da vidimo šta oni kažu. Pavle Pejak nam je pisao. Dragi Deda Mraze, pišem ti u ime vrednih i dobrih đaka osnovne škole Mihajlo Pupin iz Veternika. Učenici kojima ja predajem željni su novih znanja i novih tehnologija, ali nedostaje nam Arduino kompleti. S obzirom da u kabinetu imamo po jedan računar na dva učenika, voleli bismo da imamo 7 kompleta. U nadi da ćeš nam ispuniti želju, šaljemo velike pozdrave đaka i u svoje ime. Tako da, Pavle, mogu da vam kažem da će to da se dogodi. Ti kompleti deluju dosta komplikovano, pa ćete morati da se snađete, jer ja o tome ne znam ništa, ali naši prijatelji iz Mikroprinca su vam ispunili želju. Nalazim se ispred osnovne škole Mihajlo Pupin u Veterniku, gde je nastavnik Pavle Peljak pisao pismo Deda Mrazu i zatražio 7 Arduino setova za svoje učenike. Naši drugari iz Mikroprinca su se potrudili da Deda Mraz to i omogući klincima, tako da jedva čekam da uđemo unutra, da vidim njihovu reakciju i da mi objasne šta je to Arduino set. Polazimo. Ćao svima! Opa, baš vam je lepa škola, okićena. Idemo, gde je kabinet za tehničko? Kako se zove? Ti? Ti? Vasilij. Ti? Pavle. Dobar dan, vi ste Pavle, jel' tako? Ja sam Pavle. Drago mi je. Idemo u kabinet. Idemo u kabinet, ajmo. Da, odaj ga ovo što piše tehnička. Tako je, tako je. Dobro. Ja prvi, hvala. Ćao, drugari. Sklonite sve ispred sebe, dva lista iz sredine. To sam od uvek želeo da kažem od kad sam završio školu. Ćao, ja sam Srđan Dinčić iz emisije Večer s Ivanom Ivanovićem. Vaš nastavnik Pavle je pisao pismo Deda Mrazu da dobijete neke poklone i Deda Mraz se to potrudio da ispuni. Pavle, ti vi da kažete šta ste pisali, koja ideja bila? Pisao sam ovaj Arduino komplete. Evo, možemo da izvadimo i da pokažemo. Dobro. Arduino komplet je zgodan da deca savladaju neke osnove elektrotehnike, elektronike, pa i u nekom smislu neke robotike. I ovo je povezano i sa programiranjem. Dajte njih da pitam, bar ne nešto osnovno. Šta je ovo? Opa! Znao sam da će on s ovom frizurom da zna. To su ljudi koji imaju takve frizure, sve znaju. Ovo bi trebalo da znaju svi. Ajde, držite propeller, čekajte. Podignite ovaj motor da u vazduh. E, tako. Ajde, vidimo da li će da radi. Opa! Aplauz, bravo! E, to je to. Bravo. Svaka vam čast. A? Svaka vam čast. Želim vam srećnu novu godinu, da u sledećem polugodištu budete još bolji nego što ste u ovom, ako je to moguće. Kako? Moguće. Pa razredni starešina sve. Vi ste razredni starešina? Da, ja sam razredni starešina u ovom razredu. Jel strog razredno?
Ni malo nije, onda morate malo da zategnete situaciju, da budete malo stroži u novoj godini. Ništa, lepo se provedite za novogodišnje praznike i eto, verujte u Deda Mraza, vidite da ispunjava želju. Dobro, Điđa, gde god ode, on nađe neke devojke da se slika. Điđa će takođe biti vilenjak večeras. Dođe i ti da ti vide ljudi, molim te da... Ili evo, možeš tu, ili dođe, ajde, dođe. Ajde, evo. Moram... Điđa je ovaj vilenjak prve klase, on ima dva komada na oba stopala po jedan. Ali moram da primetim da je Bane dobio delo koje je taman, a ja kratko. Znaš šta, zato što kad završimo epizodu, ostajemo da kratko snimimo reklamu za kečap. Tako da, evo, idi sedi tamo s djecom. Ja sam mali paradaj. I živim u bašti. Okej, idemo dalje. Mama Marijana iz Subotice imala želju za svoje blizance. Luka i Miloš su volonteri u ekološkoj organizaciji Čepom do osmeha, volonteri Crvenog krsta, a bave se i stonim tenisom. Luka je rođen sa invaliditetom, a sa 15 godina je osvojio treće mesto na državnom prvenstvu, pa da vidimo njen mail. Marijana Vidović, dragi Deda Mraze, ja sam Marijana iz Subotice. Mama sam blizanaca koji su odlični đaci, volonteri, sjajni sportisti, Luka i Miloš. Momci žele ručni sat, zaista bi volela da im to obezbedimo, ali ja sam nezaposlena, pa se ovim putem obraćam tebi za pomoć. Srdačan pozdrav tebi, Deda Mrazici i tvojim vernim pomoćnicima. Tako da, eto, mi imamo ove naše drugare iz tih grupa. Oni su već poslali poklon, satovi su tamo, a mi idemo dalje. Svake godine neko pošalje mail i traži skok padobranom, što meni uopšte nije jasno čemu te gluposti. Ali ljudi to žele i ja imam prijatelje koji to mogu da im omoguće. Prošle godine je takođe to bila želja i ove godine smo imali opet istu želju koju je poželjela Tijana Petrović. Da vidimo njen mail. Dragi Deda Mraze, duže vreme ti nisam pisala, ali mislim da sam ove godine bila zapravo dovoljno dobra. Kako su ljudi samokritični, nevjerojatno? Da, mogu da se usudim da ti pišem. Moja želja nije komplikovana, nikada nisam letela avionom. Takođe, nikada nisam skočila iz aviona. Logično. Ako uspeš nešto da središ, bila bih veoma srećna. Puno pozdrava, Tijana. Dobro, sad, jesmo sigurni da je htjela da skoči iz padobrana? Nije. Tijani će ovu želju ispuniti tandem Skok Beograd, koji ovu želju ispunjavaju već godinama. A evo kako je skok izgledao prošle godine. Dobro, da ne bi cijelo večer samo delili poklone, predlažem da čujemo par neprimerenih šala, pa da onda nastavimo, ako ste saglasni, ili može? Hvala, divni ste. Evo, kao nešto iza mene večeras, znaš. Hrvatska posle nove godine prelazi na evro. Sada će i kod njih, kao kod nas, sve da se računa u evrima. Ne znam da li ste isprtili ovaj uragan koji je udario u Ameriku. Da, na Floridi smrznute iguane padale sa drveća. Što bi Šešelj rekao, pa kad samo dve veće iguane ima. U jednoj školi u Velsu otkazan je novogodišnji koncert zbog najezde pacova. Izgleda da je neko od klinaca čarobni frulaš. Bitna vest stiže iz Velike Britanije. Kaže, kralj Charles voli da iznenadi zaposlene za Božić. Recimo, sam obriše dupe. Mnogo smo pristojniji ovoj epizodi nego prošlu novu godinu, jel da? Da, da. Znate da smo prošle godine morali se izvinjavamo deci i to. U Hrvatskoj pred Božić pretučen Deda Mraz. Eto, ćero, šta da radimo zbog Hrvata, nema poklonu. Evo vam izgovor svima ako vam treba. Veći porezi za one koji su pobegli od mobilizacije u Rusiji. Kakve budale, umjesto da ostanu, poginu i onda uopšte ne moraju da plaćaju porez. Ne znam da li sam rekao da je u... da je u Hrvatskoj pred Božić pretučen Deda Mraz. Pa ti nosi bradu i šubaru. Mi gledamo zanimljive činjenice. Postoji verovatnoća da je nalazište zlata o kome predsednik priča zapravo vitrina Vaterpolo Saveza Srbije. Doktor Kon odlazi u penziju, pa ako nađe nova epidemija, morat ćemo da se informišemo na Facebooku.
Aleksandar Šapić misli da treba staru godinu ukloniti jer nema nikakvu kulturno-istorijsku vrednost i šta ga briga. Koliko god vam je toplo u stanu, ne treba prirodnu jelku kititi u gaćama jer iglice hoće, ma nije bitno. Ako vas ne slušaju deca, partner ili kolege na poslu, ne treba očajavati. Vulin vas sluša. To je zasigurno. Dobro, ove godine delimo i 4 SBB paketa, pa možete da nas gledate kako treba. Pakete su već dobili Đorđe Zubić, Sofija Marinković, Đorđe Tamburić iz Blaca i Neda Marinković iz Niša. Kao i svake godine, SBB fondacija umjesto kupovine poklona svojim poslovnim saradnicima donira 10.000 evra organizacijama i udruženjima kojima je pomoć potrebna. Ove godine novac ide za kupovinu tople odeće i obuće slabovidoj deci iz osnovne škole Veljko Radmanović, opremanje naučno-popularne i stručne biblioteke u Kragujevcu za učenike i nastavnike osnovnih i srednjih škola u Srbiji i za udruženje roditelja dece sa autizmom Svoj svet. Dobro. Matej Vasić iz Kikinde je sa 2,5 godine dobio ekcem i ustanovljeno je da ima alergiju na hranu. Od ove godine ima inhalatorne probleme i jako je bitno u kakvom okruženju raste. Da vidimo taj mail. Dragi Deda Mraz, zovem se Matej Vasić, imam 3,5 godine i živim u Kikindi. Imam alergiju na hranu, tako da ne mogu da jedem sve što i moji drugari, ali sada sam već navikao i nisam tužan. Od ove godine imam inhalatorne probleme, a svi znamo kako nam je teško da dišemo. Ja bih voleo, ako bi mogao, da dobijem prečišćivač vazduha, da bar u kući mogu lepo da dišem ili neku robot igračku, zašto budeš u mogućnosti. Hvala ti, Deda Mraze, što za gušljivu zimu činiš lepom, tvoj Matej. Matej, Deda Mraz se javio, kaže da si stvarno bio dobar i da ćeš, zahvaljujući kompaniji Cepter, dobiti prečišćivač vazduha, ali i još nešto pride, prečišćivač vode, tako da dobiješ ovaj paket. Sreća ti Nova godina. Ja sam Aleksandra Vasić, ovo je moj sin Matej Vasić koji ima 3,5 godine. Sonic. On inače ima alergije na hranu i inhalatorne alergije, smeta nam prašina i ambrozija. I mi smo od Deda Mraza tražili ove godine da dobijemo prečišćivač vazduha jer bi nam jako značio zbog trenutne situacije vazduha uopšte u Srbiji. I tako da nam se Deda Mraz nas u sreću javio i želimo da mu se zahvalimo na svim poklonima i jako smo srećni i želimo da poželimo svima srećnu novu godinu. Želimo alergije zato što ne smem pa na nju jer bavljicam sam na Klavino neko. Alergi sam na pa na luh. Dobro, šta si tražio od Deda Mraza? Da si vas vazduha. Što? Zato što imam alergi. I šta će onda uradi prečišćivač? Da mi usisava alergije. A da kažeš srećna nova godina? Srećna nova godina. Dobro, sreća Nova godina. Kao što ste već čuli od mene, naši gledalci slušaju dobru muziku. Tradicionalno u tome im pomaže Maskom. To je Lokina firma. Loka iskoristio priliku da u svakoj epizodi nekome nešto pokloni. Ja imam teoriju da sam šalje te mailove, ali nismo nikada dokazali.
ali je lepo znati da neke stvari koje smo mi volili kada smo bili mladi, sada ponovo ulaze u modu, a pravi kvalitet je uvijek modern, što bi rekao Loka, pogotovo kada je u pitanju kvalitetna muzika, i da vidimo ovaj mail. Od Marka Popovića, ili Loke, dakle ne znam, ali... Dragi deda mraze, prošle godine moj tata je napunio 50 godina i moja braća i sestra i ja smo kupili gramofon. Niste znali, deco, da i to možete da dobijete od Loki. Jer je on iz tog vremena kada su se slušale ploče. Malo problematično, što znači iz toga? Dobro, nije biti. Jedino što tata nije znao jeste da ćemo i mi izraziti veliku želju za slušanjem ploča, pa je svoju veliku kolekciju podelio prijateljima i ostavio nama samo 15-ak ploča. Mi najviše volimo da slušamo džez, tako da ako imaš nešto iz tog žanra, voleli bi da nam pošalješ. Srećne praznike, žele ti tvoji Popovići. Dragi moji Popovići, ja mislim da imamo džez kod Deda Mraza. Evo ga, čao. Dođi slobodno kod... Ćao, ja sam Ivan, poštovanje. Ja sam Marko, drago mi je. Da li hoćeš da se vratiš, da uzmeš ploče ili da ti Deda Mraz donese ruke? Ja mislim, bolje ti on donese. Bolje da mi donese. Tako, Deda Mraze, molim vas, uručite poklon. Ode. Evo stižem polako. Ne moraš polako, zato što, znaš... Evo stižem brzo. This show is not about you. Hvala ti mnogo. Hvala. Uživaj da znaš, Loka ima ploča koliko hoćeš. Piši nam uvek i sredit ćemo sve. Dobro, imamo i želju za jednim gramofonom, ako se ne varam, a to je poželjela Marija Zečević iz Užica. Pozdrav iz Užica, ja sam Marija. A ja sam Uroš. Želimo da se zahvalimo celoj ekipi emisije Veče sa Ivanom Ivanovićem. A posebno da nam razu njegovim pomoćnicima. Na ovom divnom gramofonu. Ćao! Šta imamo još? Svake godine dobijemo puno pisama u kojima, kao želje, tražite knjige. Iako još uvijek Bane uopšte ne razume kako do toga dolazi, knjige vam poklanja Laguna, vodeći izdavačka kuća u ovom delu Evrope, sa najviše nagrađivanih domaćih i stranih autora u svojim redovima. Laguna vas pozdravlja i želi vam srećne praznike. Milja, Sandra, Marija i Davor su već dobili komplete Laguninih knjiga. A neke knjige poklanjaju direktno autori. Marko Mihajlović je imao želju da podeli svoju knjigu Priča o Petru, tako da će Bane i, izvinjam se, Deda Mrazi i njegovi Lenjak da podele knjige koje je tu zainteresovan. I na redu je sada jedna veoma čudna želja koja meni nikako nije jasna, a to je napisala Sanja Gavran iz Novog Sada. I ona u stvari ima želju za smehom, pa da pogledamo njen mail. Dragi Deda Mraze, sigurno sam da među pismima koja su pristigla postoje želje koje su daleko bitnije od moje. Možda je malo nemoguća želja, ali Deda Mraze, dokazao si da su čuda moguća. Ja ću biti kratka, a ti obrati pažnju. Želim da uz tvoju pomoć dobijem propusnicu, po znacima navoda, od strane Stand Up Srbije za nastupe u Novom Sadu. Eto, toliko od mene. Puno pozdrav i lepih želja od Sanje. Da. Ja, zašto sam rekao da mi nije jasno? Uopšte ne razumem zašto bi neko želeo godinu dana da ide da gleda Điđine nastupe, recimo. To je zato što ljudi misle da si zabava na tim nastupima. Ali dobro, Sanja, naravno da ti Deda Mraz ispuni ovu želju. Dobila si godišnju propusnicu za stand-up nastupe organizacije Stand-up RS u Novom Sadu. Gospođa Sanja Gavran je imala jako zanimljivu želju za Deda Mraza. Ona je tražila godišnju propusnicu za stand-up nastupe komičara Stand-up RS u Novom Sadu. I veče s Ivanom Ivanovićem, Stand-up RS i Dom kulture su se potrudili da ona to i dobije. Moje zadovoljstvo je da to uručim. Ako nisam pogrešio kapiju, trebalo bi da je ovo. Tu je, to je. Ćao! Ćao! Šta oni vrebaju iz prikrajka tamo? Oni snimaju za drugi kadar, jel? Da, naravno, za drugu televiziju. Ćao! E, pa mi se znamo, vi ste dolazili na nastupe, ali tako i dopisivali smo se. Naravno. O, pa mnogo mi je drago. Zbog toga je i želja poslata za emisiju Veče s Ivanom Ivanovićem. Sjajno, sjajno. I nisam mogla da verujem kada sam dobila pozitivan odgovor od redakcije vaše. Ma, Deda Mraz je car, mi to svima pričamo, a neki nam ne veruju. Jeste sve moguće. Jeste. To je godišnja propusnica za celu 2023. godinu. Dobri ljudi iz Doma kulture se složili, Stand-up RS se složio. Hvala svima, ovo je zaista... Pritego Deda Mraza i eto ga. Ovo je zaista jedno veliko iznenađenje i fenomenalan poklon, ali veruj mi, Srđane, mislim da će moja najstarija ćerka Ema da krade ovu propusnicu za tvoje nastupe. Je li tako? A, koliko Ema imaš godina? 12. Pa ja moram prilagoditi tekst onda 12-godišnjacima. To sam htjela da ti kažem. Dođi, skoči ovdje.
Gde si? Ne da režiš. Ne da režiš. Ne, kapruž, neće. Ne, ne, ne slučajno. Kako se papagaj zove? Romeo. A fali mu Julija. E? Julija je pojela. A im... Šta se desilo s Julijom? Pa mačka je pojela Juliju, a kad je tata kupio novu pticu, onda je mačka ugrizla Čičija i onda je tata bačio. Pa mogu ti reći da je to tragičnija priča o Romeo i Juliji nego ona što je Šekspir napisao. Aha, jeste. Onu Juliju iz Verone bar nije mačka pojela. Pa mačka i Tirion imaju iste kao zove kada grizu. To nisam znao, taj podatak. A mi je mnogo drago što sam došao kod vas da to naučio sad. Ajde, ćao, drugari. Uživajte u novoj godini, želim vam sve najlepše. Takođe. I da nabavite Romeu novu Juliju. Morat ćemo. Da smo se dogovorili. Ili sledeće godine pišite da nam razu da mi donesemo Juliju. Dobro. Ja ne znam, deca smeju da gledaju tvoj nastup? Da, zašto moje ne smeju, zato pitam. Dobro, ako Sanja nekad bude gledala Dinčića, može da ga vodi na piće, za klopu i nije nešto raspoložen, ali znamo ko jeste. To je Ana Golubović iz Trešnje. Da pročitamo njen mail. Jako bih voljela jedan set lepih šarenih metalac šerpi i šerpica, možda mi se to ovaj put ostvari. Veliki pozdrav i poljubac, Ana Golubović. Kratko, jasno. Dakle, Ana, mogu kratko jasno ti kažem, stižu šerpe, zahvaljujući metalcu, a stižemo i mi da vidimo kako ih koristiš. Boga mi, kad nešto budeš skrčkala, što se kaže. Jao, kako su strava! Nedavno da sam pričala sa drugaricom, mojom komšinicom, koliko bi sam poželela ove šerpe. Stalno nešto igramo, neke nagradne igre i ona i ja. I nikad ništa nisam dobila. Što ne pišeš Ivanu Ivanoviću, možda ti ono usliši želju. Ja uzmem, stvarno napišem. Kad sam dobila mail, nisam mogla da verujem. Odmah sam još screenshotovala i poslala. Nije ni ona mogla da veruje. Tako da sad igramo i igre i ona, igraju svi, tako da... Super, ispalo. Ne znam se što je lepše. I divne su boje. I... Samo da kažem da vredi verovati u Deda Mraza i slobodno poželite što god želite. Ja sam poželjela ovakve šerpice, ovu boju i oduševljena sam. Hvala vam puno. Da! Ja koliko sam snimio onaj set, možemo da očekujemo neku pitu, neku sarmu, nešto, a? Neki dobar pasulj u onoj velikoj, jeli ba? Da, Bane ne sme pasulj, ali teoretski gledano mi bismo mogli. Dobro, se podsjetimo šta se još dešavalo u ovoj godini. U ovoj godini Srđan Predojević je imao ideju da vratimo Kosovo tako što ćemo Albancima dati brašno. Ali isključivo tip 400, jer sa njima mora oštro, brat. Da. Šta se još dešavalo? Dodeljene su 4 nacionalne frekvencije. Od toga 2 posthumno. Nacionalne frekvencije su dobili TV Pink, prva Happy i B92, tako da B92 i dalje mora da radi makar na silu. Bio je jedan dobar naslov u Sremskoj Mitrovici, uhapšen sa drogom i 5 kornjača. Pobegao bi, ali su ga kornjače usporavale. Takođe, ono što bi moglo da vas interesuje, jedan naslov koji će vas da zanima. Penzionerima će novčanik biti pun, a evo i kada. Jel vas zanima? Nikada. Nikada. Nema loženja. Takođe, ove godine su vozači sa Šri Lanke došli da voze autobuse u Beogradu. Tako da će u špicu biti manje psovki, a više meditacije. Nažalost, nasilje u školama se povećalo. Pa je sada nastavnicima omiljeni dan u nedelji kada dojave bombu.
Pa razmislite malo, evo, iskreno. Je li ima prosvetnih radnika nekih ovde? Da li će radije da ide na posao, dobije batine ili da bude bomba pa da ostane kod kuće? Evo, šta bi mi... Daću vam dve sekunde da pogodite šta bi im bilo draže. A takođe bio je naslov kada pršte petarde vaš kućni ljubimac poludi od straha. A slično reaguje i vaš ukrajinski podstanar. Ovo je bila i... Ovo je bila i godina nove velike izbegličke krize i poslednji podaci pokazuju da ljudi još uvek beže sa prve i B92. A mi gledamo Dnevnik Malog Aleka. Dragi dnevniče, napisao sam pismo Deda Mrazu da mu objasnim kako bi razumeo. Iza nas je teška godina, ali optimista sam. Verujem da će sledeća biti još teža. Doneo sam mnogo novogodišnjih odluka. Svi drugari iz razreda će baš morati da se potrude oko toga. Jedan dečak u školi mi je rekao da sam kao novogodišnja noć, pa nisam siguran da li je to zato što je najluđa ili... Sve u svemu, stalno neki problemi. Da... Sljedeća želja dolazi od mama Suzane. Ona je bila vredna i dobra cele godine i poslala je pismo Deda Mrazu, ali nije tražila poklon za sebe, već za svoju decu, koja su takođe vredna i uspešna pride. Ne samo u školi, već i u sportu. Deca su čak i radeći skupljala pare da ispune sebi želje, a ovoga puta želje im ispunjava Deda Mraz. Da vidimo taj mail. Dragi Deda Mrazi, moram ti reći da sam ja bila više nego dobra ove godine. Pomagala sam drugima jer zvaničan posao nemam. Osim što odgajam svoje troje dece, pomožem mužu oko poljoprivrede, u prevodu raspadam se. Ono što sam ja želela, pošto smo ove godine pukli sa voćem koje gajimo zbog suše, jesu pokloni koje nismo uspeli da obezbedimo svoje deci. Unapred vam zahvaljujem i ostajem u nadi da će nam se sreća osmehnuti. Ako ništa, ostanite tako dobri i neka vam emisija traje još 100 godina u ina dušmanima koji vas sapliću, Suzana. Suzana, nema veze što nas apliću, kao što možeš da vidiš, ja sam u stanju dosta brzo da se vratim na noge, tako da će sve biti okej. Mi imamo bicikl, gitaru i Lego, to je kod Deda Mraza, a mama Suzana i klinci su večeras sa nama. Ćao, Daso, kako si? Si dobar? Izvoli, molim te, stani ovde. Ćao, ja sam Ivan. Ćao, ja sam Ivan. Pretpostavljam da ste vi Suzana. Suzana. Dobro večer. Jeste dobro, svi sve okej? Okay? Ja sam. Dobro, ostanite nekako ovde da vas ljudi vide, mene svi znaju. Šta se dešava sad ovako? Bilo je dva bicikla tako i gitara. Ako sam. Nema veze, mogu i da počnem. Ne, ima veze, ovako ćemo da uradimo. Sad ćete da dobijete, a kako ćemo da biramo ko od njih dvojica da uzme ovaj bicikl? Ja predlažem da lomite ruke, pa ko je jači da uzme bajs? Šalim se, dobro. Ovako ćemo da uradimo. Sad imamo bicikl, gitaru i Lego kockice jedne. A drugi bicikl će da vam stigne do kraja januara, je li to okej? Okay? Može? Sigurno? Da. Hvala vam mnogo. Jeste stvarno tako dobri, to što kažem? Yes. Hvala. To je iz zaklopače. Šta? To je iz zaklopače. Ja ne smem da pijem. Evo. Ali ja ću da pomirišem kako je, eto, ako mi dozvolite. Dobro, mnogo vam hvala. Ljubim vas, želim sreću novu godinu. Hvala. Ne dajte osmeh na lice i sve će biti bolje. Okej? Okay? Stiže drugi bajs. Sve uživajte, čao, čao. Sve će vam malo dobro, sve najbolje. Idite kod Deda Mraza da uzmete poklone. Bane, ti dođi i uzmi ovo. Zazveckaj mi malo. Tebe ga da. Bravo. Nek lepeći, dobro. Dragana Žukić iz Beograda je pisala sa željom za svoju sestru. Njena sestra je posvetila život odgajanju četvora dece, a postala je i baka umeđu vremenu. Iako nije imala vremena se posveti sebi, njena sestra se obratila na pravu adresu, a vidjet ćete šta je poželjala. Dragi deda, evo po ko zna koji put ti pišem u nadi da ćeš ispuniti moju želju. Ove godine poželjela bih da barem jednoj osobi na svetu poklonim osmeh. Ta osoba je moja sestra. Nikada nije sebi mogla da priušti ono što je najviše treba, a to je odlazak kod zubara,
kako bi svoj deci cijeloj planeti poklonila blistav osmeh. Zato ove godine, dragi deda, najviše što bi volela je da moji starijoj sestri poklonim jeste blistavi osmeh koji će joj doneti životnu radost. U nadi da ćeš ispuniti moju želju i barem jednoj osobi na planeti bukvalno vratiti osmeh na lice, tvoja Dragana. Dobro, Dragana! Vaša sestra će, zahvaljujući International Dental Centru La Martinova, moći snažno da zagrize novu godinu i sa osmehom slavi uspehe svoje dece i svog unuka. Jedino što ja očekujem, to je da kad sve bude gotovo, dođe ovde, mora se smeje 10 minuta. Šalim se, ne mora. Šalim se. Ja se zovem Dragana i ove godine sam pisala pismo Deda Mrazu sa željom da barem jednoj osobi na ovom svetu poklonim osmeh. Ove godine poželjela sam da osmeh na lice vratim svojoj rođenoj sestri tako što ću joj pokloniti nove zube. I definitivno Deda Mraz postoji zato što se mi danas nalazimo u Dental Internacionalnom centru La Martinova gde će moja sestra dobiti nove zube. Ljudi sve neku ideju što želite? Sve. Dobro. Kad smo analizirali vaš film, konstatirali smo da govore možemo napravimo zubi u jednom danu. Zapravo da napravimo all in four. To podrazumeva 4 implantata i most na šaftini. Procedura traje jedan dan, i u toku dana dobijete zube. Dobit ćete plastične zube, a nakon nekih godina dana ćemo napraviti stalne, definitivne zube. Dole imate svoje zube i to bi stavio pod blok. Tu bi radili neke cirkonske krune koje su skopčene i stavili bi po jedan implantat sa strane. Zašto po jedan? Bi mogli odmah da vam opteretimo. Tako da bi dole dobili fiksirane. Sljedeća želja vezana je za Inu Nikolić. Ina živi u Pančevu, a u Beogradu postoje uspešan član teatarske zajednice. Nastupala je u Centru na Slavi, u Dušku Radoviću, kao član grupe Mladi pozorišni eksperti u Narodnom pozorištu u Beogradu. Međutim, ta stalna putovanja do Beograda i nazad su skupa, a Ina ne želi da zbog toga odustane od karijere, da vidimo i taj mail. Pisala nam je Jelena Nikolić. Dragi Deda Mraze, u gradu nadomak Beograda, udaljenom 15 km od predstavnice kulture i raznih dobrih dešavanja u teatrima, u Pančevu, živi jedna mlada duša po imenu Ina Nikolić, željna rasta i napredovanja baš na takvim mestima. I šta sad njoj treba od tebe, dragi Deda Mraze? Tu sam se zabrinuo da nisu helanki, ali njoj treba mesečna autobuska karta na relaciji Pančevo-Beograd. Bila bi značajna pomoć i podrška u pripremama za polaganje prijemnih ispita. Sve to samo da ne bismo lomili krila, mladosti i želje. Ovde cenim da su ga malo okitili, ali ja sam se istopio već na početku. U napredi se mnogo zahvaljujemo na izdvojenom vremenu i trudu da ovaj svet učiniš boljim i lepšim mestom za život. Primila je pozdrav od porodice Nikolić iz Pančeva, srdačno mama Jelena Fatović Nikolić. Dobro, inače, sledeću godinu, celi godinu dana, provesti bez brige o prevozu do Beograda i nazad i to je takođe poklon ekipe emisije Veče sa Ivanom Ivanovićem. Da vidimo prilog. Postoje ljudi koji ne veruju u Deda Mraza. Na našu sreću mi nismo od tih. Setili smo ga se u trenutku kad nam je postalo malo teško. Bila nam je potrebna jedna mogućnost. Pa smo se zato obratili Deda Mrazu, ako je on u mogućnosti, da nam to obezbedi. Ina je devojka koja od svoje osme godine se bavi glumom i sve više, sve aktivnije i aktivnije i naravno centar dešavanja je Beograd. Dešavalo se da nekada ide i dva puta dnevno, i 4-5 puta nedeljno, i to stvarno zaista mnogo košta. E sad, kako nije redovan đak u beogradskoj školi, ona nema pravo na đačku mesečnu kartu, pa smo se mi obratili Deda Mrazu za podršku u smislu da nam obezbedi mogućnost da ona to dobije kako bi mogla svakoga dana i da ide za Beograd i da se dobro pripremi za željeni fakultet. I hvala Deda Mrazu, Deda Mraz nam je upravo to priuštio. Ja sam Ina,
o kojoj se priča. Ja se ove godine spremam za fakultet i ja sam od malena znala da ću upisati glumu i dalje stojim pri tome. Prosto želim da živim u pozorištu na koji god način to bilo i želim da vam se zahvalim jer ću ja zbog ovoga biti u boljoj mogućnosti da ništa ne propuštam i bolje ću se spremiti za prijem. Dobro. Mi stvarno ne volimo da neka glupost spreči neko dete da nešto uradi u životu. A meni je stvarno godinu dana busa, ne mogu da verujem uopšte da... Razumete mi? Idemo dalje. Imamo dve želje koje se nekako uklapaju. Ovako ide. Jedna mama Vesna je tražila poklon za 18-godišnju ćerku Mariju, a jedna ćerka Ivanka je želela da obraduje svoju 70-godišnju mamu. Obe želje ispunjavamo zahvaljujući Pandori, koja je sa nama već godinama, ni ja ne znam tačno koliko, ali negde od početaka, ako se ne varam. Nakit iz Pandore je već stigao kod naših gledateljki. Idemo dalje. Luka, Martin i Kjara Đakonov iz Vrbosa su poželi konzolu za igre, a ono što vi poželite, mi šaljamo Deda Mrazu i ovoga puta zahvaljujući kompaniji Games. Zdravo, narode, Deda Mraz nas je poslao Games, gde ćemo videti šta imaju za naše drugare. Ajmo! Eksplozivni mačići, omiljena igra svih pasa. Kockasta je, kao i sve o Minecraftu. Ja ću možda ovo da kupim za sebe. Zapamtite, deco, nikad nemate dovoljno Batmana. Ja dok sam imao bradu i sad kad sam obrijan. Jedan od vas što nam je pisao mail će od Gamesa dobiti... Kako se zove? FIFA 20. Nintendo Switch, brate. Nintendo Switch! Beli Nintendo Switch i... Pošto oni divni, a vi to niste tražili, ali ipak dobit ćete i... Imamo godišnje u januaru, a imam slobodnog vremena. Srećna nova godina, set set Gamesa, a vi ostali, dođite, posjetite Games, ima bukvalno nešto za svakoga. Sa nama je večera samo Martin, ostali nisu došli. Martine, jesi dobro, sve cool? Jesi proverio kesi, da li je to što ste tražili? Da te nije preverio, Deda Mraz? Nije proverio, proveri sad. Proveri, molim te. Je li to to? Šta piše? Nintendo. Da. Dobro, Martin, izvini što smo te smarali. Ljubim te, sreća ti nova godina. Ljubi ostatak porodice. Ćao. Važi. Ćao. Dobro, vreme je za reklame, jer mora nešto i Bane da zaradi, to je da dobije platu, je li tako? Tako je, ja srećom ne radim u ovoj firmi, pa... Dobro, nije to sad ni važno. Ostajte s nami posle reklama, imamo još malo neprikladnih fazona i onda, naravno, prilozi o vantelesnoj oplodnji, što je negde, da kažemo, uspeh za nas da smo uspeli da nastavimo tradiciju. Vratite se posle reklama. Ostanite sa nama. Bane Ivana unose mikrofon! Rečenica koju ne želite da čujete od Deda Mraza. Ho, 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 ovo je pljačka. Da probamo. To je sve što je potrebno da bi se ovo dogodilo. Ja se nadam da ćemo dobiti jednu Ivanu ili Ivana. To obećavam. Wow. Nek se svak raduje i peva na sobar. Tonight.
Dobro, nastavljamo dalje. Još malo idemo kroz ovo šta se dešavalo u ovoj godini i šta se sada dešava u samom finišu. U novinama piše da za 3000 dinara jedva jednu poštenu igračku možete da kupite. A ako hoćete nepoštenu, imate onaj Vesićev kombi kancelarija kod Kineza. Ove godine desio se i popis, što je veoma važno. Popis je pokazao da nas je sve manje. Ali nas je ipak malo manje, manje, sve manje nego što je Hrvata sve manje, što je dobra vest. Čačak je izgubio 8500 stanovnika od poslednjeg popisa. Pa gde bežite? Donde sta koriendo? Nema da ste... Zadesila nas je nestašica mleka, tako da nam je jedno vreme tekao samo med. I ove godine smo... Penzioneri vole ovo, jesi vidio ti to? I ove godine smo gomilali zalihe i pored toga najveću gomilu je napravio vlasnik Informera. Imali smo i... Imali smo izbore u Beogradu. Vučić je ponovo birao najbolje što je umeo. A mi gledamo vesti iz budućnosti. Gledate vesti iz budućnosti za 30. decembar 2032. godine. U prisustvu predsednika Republike Srbije i vrhovnog komandanta Aleksandra Vučića, u Nikincima je izvedena novogodišnja vojna vežba, u kojoj je vojska predstavila kakvim prskalicama i petardama raspolaže. Na platovu ispred Skupštine Srbije u Beogradu ove godine neće biti organizovanog dočeka. Plato je zatvoren i ograđen jer konačno počinje izgradnja velikog projekta Beograd ispred Skupštine. Predsednik Vučić objavio je da će iskopavanje zlata ići malo sporije u narednoj godini, kako je objasnio da bi narod razumeo. Od njih trojice koji znaju gde je nalazište zlata. Jedan ima privatnih obaveza, pa imaju dve ruke manje za kopanje. Povodom prazničnog raspoloženja oglasio se i Boško Obradović i pobunio se protiv Deda Mraza, jer kako je naveo, to je tip koji živi sam sa više patuljaka i to je očigledna promocija homoseksualizma. I jedna servisna informacija. Za mališani iz Apatina paketići će malo kasniti, jer je izgleda nekakva ogromna crna mačka pojela jednog od Deda Mrazovih hirvasa. Gledali ste vesti koje će biti. Dobro. 2022. godina je bila godina sporta. Naši sportisti su bili sjajni, osvojili su medalje, turnire, kogod se čime bavio, bio je dobar, osim ovih što šutiraju loptu, ali imat će vremena i oni. 2023. godina će nam možda biti još više godina sporta, dobrim delom zahvaljujući Dekatlonu koji je ispunjavao vaše sportske želje. Porodica Radmanovac nam je poslala pismo sa svojom željom da im boravke u prirodi učinimo udobnijim. Oni svaki slobodan trenutak koriste da sa beogradskog betona pobegnu u zelenilo, pa da vidimo njihov mail. Dragi naš Deda Mraze, mi smo porodica koja obožava prirodu, šume, reke, livade i planine. Trudimo se i da pomognemo prirodi, čistimo reke i šume, negujemo i čuvamo biljni i životinski svet. Stalno istražujemo, učimo, pomeramo granice. Želeli bismo da te zamolimo da nam doneseš jedan lep šator za naš četvoro kako bismo mogli da kampujemo u prirodi i doživimo radost buđenja u najlepšem okruženju, a da time i deci stvorimo lepe uspomene. Puno te pozdravljamo, dragi Deda Mraze, i nadamo se da će nam pomoći u pomeranju granica tvoja porodica avanturista. Želimo ti da ove godine usrećiš mnogu veliku i malu decu. Oni su šator već dobili, a njihovi klinci su nam pomogli da odaberemo poklone koje su drugi želeli. Ćao. Nemamo vremena za priču. Trebaju mi klinci da idemo završimo nešto, okej? Okay? Vi ostavite tu, vi krenite pravo. Ajde, za mnom. Slušaj ovako. Znači, samo za mnom, ovako, s leve strane. Ali, kažeš, sportska je priča, mora da se prođe poligon. I da nađemo te stvari i da ih tek onda uzmemo. Što znači, mi kad nađemo sve stvari, među njima će biti i vaša stvar. I onda izlazimo napolje i dajemo poklon, jel može? Znači, prvo što tražimo, to je velika žuto-siva torba u kojoj se nalazi kajak. Ili vidiš negde žuto-sivu torbu? Prvi poklon... Kajak, trebalo je ti da ga podigneš, a ne ja. Okej, okay, sledeće što tražimo je na delu za planinarenje. Jel vidiš negde da piše planinarenje? Ko zna slova? Piše tu! Znači, tu bi trebalo da bude nešto. Šator u torbi, plavičasto, srebrnkasto i sivkasto. To je za vas. A? Jel deluje lepo, a? O, hoćemo da ga tovarimo. Pomozimo, molim se.
Trenizi, borilačke veštine i slične stvari u stvari. Ako vidiš neke sprave za vežbu, viči. Evo ga! Gde? To! Sad imamo pretposlednji zadatak koji je ekstremno važan. Mnogo stvari, čoveče. E, jel me pratite sad? Lokomotiva? Ćao! Ćao! E, kako ste? Fenomenalno, vi? Odlično. Odlično. Kažite vi meni, ovde ne se negde nalazi poklon za vas. Šta ste tražili? Reši, deco, šta smo tražili? Šator. Šator, kakav šator? Neki veliki, da mogu svi da stanu. Da idemo jedno porodično, onako, jedan porodični odmor, za vikend, malo kampovanje i tako. E, često kampujete? Pa da. I spavate u prirodi? Pa da. Pa ježevi, lisice i to ništa? Oni su najbolji drugari. Dobro, a vukovi, medvedi? Pa, oni su malo manje. Malo manje drugari, tako. A bube, insekti? Pa njih obožavam. Eto ga! Bravo, svaka čast. Pa ćemo zajedno. Izvolite, šator. Srećno novo. Šator ima 200 kg. Hvala, lepo. Srećno novo godine. Fotografije sa našim. Pošaljite fotografije. Postaćemo fotografije. Zovite da jedem taj gulaš od taj čovjeka. Opa, gulaš. Tako je. A vama hvala za ove poklone za druge klince i druge familije. Mnogo ste mi pomogli. Hvala vam puno. Kaja koji ste videli otišao u Kruševac, a poželeo ga je Andrija, da vidimo i njegov mail. Dragi Deda Mraza, zovem se Andrija, ljubitelj sam ekstremnih sportova. I za poklon bih voleo kajak. To je dobro, ajde, eto, to je dosta bilo kratko jasno i imamo i dokaz da je Andrija veoma zadovoljan ovim svojim kajakom. Kapiram ću sedi u kajak da gleda televiziju. Ćao. Darija iz Titela je požela bicikl i ona je večeras sa nama. Darija, molim te, dođi. Ćao, Darija. Ja sam Ivan. Molim te, stani ovde i reci ljudima koliko si se smorila na skali od 1 do 10. 11. 10. Dobro, bolje 10 nego 11. Ali vidi ovo, baj si tu, taram! A? Nije tako lošo. Sećate novo godine. Budi dobro. Izvini što smo te smorili, ej. Takođe, tu imamo, ja mislim, i mnogo lopti koje ste poručili, one su kod Deda Mraza. Daj detetu bicikl i pređi na lopti. Kod Vilenjaka su lopti. Kod Deda Mraza su. Dobro, a su tu neka deca da im date to, a? Jesu. Ajde, decu, ajde, lopte. Idemo, svako po jednu loptu. Takođe, i ove godine ste tražili dresove. I dresove smo vam već poslali, tako da i to smo ispunili. Svega je bilo Crvena zvezda, Partizan i tako dalje. Nemo da varate decu, ali kad imate ovu opremu, imate i dres, možete i da trenirate. Mada u kampu Deki 5 sve to dobijate i pre svega dobijate vrhunsko znanje. Zato smo i ove godine dobili želje za odlazak u ovaj kamp, a želje ispunjavamo. U Deki 5 kamp idu Maša Stokić iz Smedereva i Vukašin Radovanović iz Kragujevca. Hvala kampu Deki 5 što su svake godine sa nama. Zovem se Vukašin Radovanović, imam 8 godina i već 3 godine treniram futbol za klub FK Vašarište iz Kragujevca. Hvala na poklonu, pozdrav za tebi i ekipu. I da znaš, navijam za Crvenu zvezdu. Svake godine dobijamo želje koje su vezane za tehniku. Ove godine smo uspeli da ih ispunimo, zahvaljujući i našim prijateljima iz Tehnomedije. Nova godina. Nema snega, bit će Deda Mraza i bit će poklona. Mogu bi da bude i snega, ali dobro je da su tu bar pokloni, ili tako? E, ovamo idemo, vidiš. Znaš kako ćemo sad? Dobrodošli u sve tehnike, kaže. Či mi ćemo sad snijemo ovo ovde, bi vi onda idite, ja ću malo da ostanem 5-6 sati, okej? Hajde. Evo ovako, znamo zašto smo ovde. Moj laptop.
veš mašina, mikrotalas, mislim, vidjet ćete, idemo redom sve. Laptopovi su tu, HP, i sad ću ovako da obeležim. Laptop su našli, klimi kamerom, levo ili desno? Mašina, idemo dalje. Ovo nije za poklon, nego za mene. Ovih baš ima dosta. Dobro. To je to, njučimo. Znaš ti, izabrat ćemo model, a onda ćemo se dogovoriti oko boje, jel može? Dogovoreno. Onda ćemo ovako. Svi redom. Gde si? Kamera! Frižider je spored i sudomašine. Znači ima gore ceo sprat, gomila stvari. Za mene sudomašina, a za tebe, evo ti. Po veš mašinu su pravo u Tehnomediju došle žene iz udruženja HR. Da vidimo njihovu priču. Dobar dan. Dobar dan. Ja sam Bane, ovako zvanično. Biljana. Dobar dan, Bane, drago mi. Kako ste? Evo, dobro. Izvolite kod nas. Hvala. Nama je stigao mail od vaše čerke. Koja je gde? Moja čerka je u Oklandu, na Novom Zelandu. Inače je doktor molekularne gastronomije. Tamo živi već 6 godina. I ja sam se baš prijatno iznenadila. To sam sledeće hteo da vas pitam. Znači, vi niste u stvari ni znali kada smo vas pozvali da imate nešto kod nas, ili tako? Nemam pojma, čak sam mislila možda je neki vic. Nije vic. Ali dobro. Kažite mi kako ide udruženje? Vi ste tamo angažovani. Ja sam volonter u udruženju. Udruženje mi je jako pomoglo. Kao s ostalim ženama i deci žrtvama nasilja. Vi ste u stvari zaslužni za udruženje, pa pre jeste, svih, je li tako? Ja sam bila u sigurnoj kući i kad sam videla u sigurnoj kući kako u stvari žrtve nasilja i deca ne dobijaju adekvatnu pomoć, došlo mi na ideju da nešto napravim ovako kao i udruženje neko koje pomaže. Udruženje ima 12 timova, od preko medicinskog medija tima, psihološke podrške. Znači, onako, baš jedna ozbiljna organizacija. Sve, da, od mlade dece, znači od dečijeg tima do penzionerskog. U kojim mestima ste pokrili celu Srbiju? Pa nismo celu, imamo u Aranđelovcu, Lajkovac, Šid, Trstenik, Niš. O, to je cijela Srbija u suštini nekako onako kičma ima, celom dužinom možda se snađe neko. Mi imamo i muškaraca koji su kod nas zatražili pomoć, koji su isto žrtve nasilja, ali znate kako, on je u stvari žrtva nasilja ili sistema zato što ne može da ostvari roditeljska prava, ili je žrtva nasilja ako je žrtva našla neku, žena našla neku jaču osobu koja je na položaju. To se dešava. Da, jer obično neko ko je na položaju onda može da vrši nasilje nad nekim. Jer do sad se dokazalo da nasilnik nikad nije sam, ili koristi svoj položaj, ili svoju moć, ili ima neku ko će da mu pomogne. Kažite mi, kako se zove udruženje? Udruženje žrtava nasilja HAIR, što znači hrabar, autentičan, jedinstven, ravnopravan. Hvala mnogo vama što ste došli, vašoj ćerki što se javila. Ja ću sada da vas ostavim da se dogovorite oko isporuke i nadam se da ćete imati što manje posla. Nadam se ja. Hvala vam, mnogo vam hvala. Hvala i vama, srećne praznici. Ostanite vas tri ovde. Da, hvala vam puno. Ćao, hvala još jednom. Ćao, ćao. Ovde u studiju, kao poklon, uručujemo i mikrotalasnu pećnicu i usisivač, a jedan laptop je bio posebna školska želja sa Ceraka iz Škole Ujedinjene nacije. 402 je odeljenje koje pobeđuje na takmičenjima u pevanju. Ja se izvinjam ostalim odeljenjima ako su oni lagali, to nema ništa s tim. Likovnim konkursima, recitatorskim takmičenjima, a posebno su ponosni na pobede u fudbalu protiv 4.7. Tako da... Ja se stvarno nadam da je to istina, jer ako nije, 4.7 me užasno mrzi u ovom trenutku. Da bi dalje nastavili sa uspesima, potreban im je računar, da vidimo njihov mail. Dragi Deda Mraze, mi smo 4.2, najbolje odeljenje osnovne škole Ujedinjene nacije sa Ceraka. Razbit će ih od 8. razreda.
Najbolji smo đaci, učestvujemo u svim humanitarnim akcijama, trudimo se da naše naselje bude čisto, sakupljamo i recikliramo otpad. Imamo i u učionici pametnu tablu i projektor, računar koji imamo više nije upotrebljiv. Znamo da je mnogima potrebno, ali ako slučajno imaš jedan laptop viška, ovo dokazuje da su sa Ceraka, obradovao bi nas 30. Tvoji četvrtaci sa Ceraka. PS, tvoj poklon ćemo proslediti budućim prvacima, a mi ti obećavamo da će i oni biti najbolji. Tako da ja nisam mogao da odolim. 402 carevi sa Ceraka su već dobili svoj poklon. Naši prijatelji iz Tehnomedije i mi smo ovde da im dodelimo laptop koji će oni moći da koriste i koji su obećali da će da proslede ostalim razredima kada na njih dođe vreme. Tako da, idemo! Sad tražimo odelenje 402. Dobar dan, deco! Dobar dan! Kako ste? Ja sam Nikola Silić, ovo je moj kamerman, vi ste deca. Čuo sam da vam se pokvario laptop za projektor. Da. I vi ste tražili novi. Da. I naši prijatelji iz Tehnomedije, mi smo vam ga doneli. Hvala. Ali morate ga deliti. Da. Wow, sve sam vam poverao, brate. Odeljenje će pozdraviti i voditelja Ivana Ivanovića i sve vas i čestitati novu godinu jednom pesmom. Super! Čuješ li korake, dolaze bliže se, koga nam donose, pa to je Božić bata, deda Mrazov tata, srećna ti ova godina nova. Najlepše sve nek ti doleti što pre, radosti snovi, poljupci ovi, od srca svi, a u tom srcu si ti. Dobro! Čini mi se da dugujemo izvinjenje i deci što smo poslali Silića da uradi ovo. Kao što ste mogli vidite, moji saradnici nisu imali mnogo prilike provode vreme po školama, pa koristimo ovu novogodišnju emisiju i za to. Nastavimo dalje tehničku podršku. Izvinjam se. Slobodno možete tapšite, ja nisam. Vilenjaci međusobno dele ove poklone po koje niko nije došao, pa to kao... Imam za tebe dve ploče, ja za tebe imam jedan hot dog. A, bravo, dobro. Hoćeš to sada ili... Evo, dođi, stani ovdje. Ajde. Ako je tu gospođa, ako nije... Ne, gospođa, tamo. Ne, ti daj, molim te. Ja ne delim poklon. Ćao. Jeste mi dobro, šta radite? Ništa, da se dam radim. Nije ništa. A šta ste, godinu dana vam nisu poslali fotke? Hoćete, stanete ovdje da vidimo. Pokažite mi tamo fotke. A i fotografiju. Čekaj, sam da vidim. Aha, ima još. Imate tu, ja ne znam, sve su vam uradili što... Hvala. Ništa. I da poručim deci da budu dobra, da veruju da će da mrad da im ispuni želju. Da se dobri vraćaju, tako uvek kažu. Imate i ovu fantastičnu kesu za slike, za fotografije. Ovo je posebna kesa za fotografiju. Posebna. Da. Ona ima svileno tkanje u sebi, da znate. Pozdravljam. Ljubimo se. Ćao. Jeste dobro, sve okej? Idemo dalje. Već evo dve, tri godine sa nama sarađuju ljudi iz Shopstera, ja sam im veoma zahvalan na tome i od njih smo dobili tehničku podršku i to baš u tehnici. Zanimljivo da je i sledeća želja takođe školska. Aleksandra ima ideju kako bi mogla dodatno da obraduje svoje đake i unapredi nastavu, pa da vidimo njen mail. Dragi deda Mraze, nemoj da se smiješ kada ti kažem da još uvek verujem u tebe, iako imam 55 godina. Verujem zato što se družim sa decom već 34 godine u jednoj osnovnoj školi u Beogradu. Sve smo činili da budemo dobri, i deca i ja. Pa mislim da smo zaslužili da nam ti na kraju godine doneseš poklon. Tebe molim da napraviš mali korak za tebe, a veliki za svu moju decu u školi, i doneseš nam veliki televizor koji ćemo da stavimo u muzički kabinet da bismo imali prozor u svet. Deda Mraze, jedva čekamo da ugostimo tebe i tvoje Irvase. Putuj nam bezbedno i srećno sa Severnog pola. Tvoja deca sa nastavnicom Aleksandrom Stanković, koja je nastavnik muzike u osnovnoj školi Vasa Pelagić u Beogradu. Da... Aleksandra je za poklon pitala pravu osobu i televizor je već u školi Vasa Pelagića.
E, pa narode, evo nas ispred osnovne škole Vasa Pelagić u Kotežu, gde je profesorka muzičkog Aleksandra Stanković izrazila želju da njena katedra za muzičko ima televizor, tako da će svoj deci i učenicima moći da prikaže prozor u svet umetnosti i drugih kultura. Tako da, ajde, idemo! O, dobar dan! Dobar dan! Dobar dan, dobar dan, dobar dan, deda mraze, čekali smo vas. Ja sam Nikola. Ja sam Aleksandra. Mi smo dobili vaše pismo i naši prijatelji Šopstera su se odazvali i poslali vam ovaj TV da bi vi mogli klincima da pokazujete šta god profesorka muzičkog pokazuje na TV-u. Mi smo jako sreći što će nam ovaj televizor biti prozor u svijet, da naša deca vide nešto lepo, kulturno. Deco, došao nam je Deda Mraz. Ćao, deco! Volite, jedan veliki televizor. Hvala! Koliko vas voli profesorku? Zato što vam pušta da gledate televizor. E, a pogledaj kako oni to, svi, lepo kažite, 3-4 sat. Svi! Tako. Nekada kad smo mi bili deca, imali smo panoje sa glagolima, formulama i ostalim stvarima, ali smo sad rekli da hoćemo malo motivacijalnih poruka, da ismišljamo, deca su ovo sama radila. Ali ona je glavna, pazi što sanjaš, možda se i ostvari. Mi smo sanjali televizor i dosanjali smo ga. Da, Lav iz Niša je već dobio Smartić Satić, Mario iz Valjeva Super Blender, a naši drugari Šopstera su osim ovoga poklonili komplet opreme za bebe, komplet ide Jeleni Andrić iz Čačka i ja mislim da ona sa nama ili nije? Izvoli. Ti si Jelena čerka Milice, tako? Da. Dobro. Ćao Milice, ja sam Ivan. Je li istina da mama čeka trojke? Ne, mama, tetka. Tetka čeka trojke? Da. Dobro, i ti ćeš tu onda imati troje braća i sestara? Od jedna? Da. Da tako, od tetke braća i sestara? Da. I kako se osjećaš po tom pitanju? Odlično. I ne misliš da to previš? Ne. Šali se. Jel se već znaju imena ili? Ne. Evo, će li te pustiti da predložiš neko ime? Ti? Misliš da ne? A, ne, teško. A ako bi te pustili, kako bi ti volila da se zovu? Devojčica Hana. Hana? Misliš da će biti samo jedna devojčica? Dve devojčice i dečak. To se već zna? Da. Wow, strava. Onda jedna Hana, a druga? Ne znam. Ne znam, dobro. Evo, ako može jedna da bude Hana, mi apelujemo odavde, ali tako? Da. Ljubim te, sreća ti nova godina. Idi kod Deda Mraza, ovo je sve za njih. Da dam, da ponese. Ti ponesi tamo, molim te to. Nemoj da mazneš cuclu. Mi gledamo Žurnal. Obeležio rat Rusije i Ukrajine i borba našeg predsjednika da ostanemo neutralni. Sa tobom je kao u pesmi, predsjedniče. Ni na istok, ni na zapad, na sever, ni jug, nigde, nigde. Predsjednik Aleksandar Vučić je 3. aprila ponovo izabran za predsjednika Srbije. To je dokaz da je narod zadovoljan tobom, dragi predsjedniče, a nadamo se da ćeš i ti jednog dana dobiti narod kakav zaslužuješ. Predsjednik Vučić je krajem godine našao zlato u Srbiji, ali kaže da to nije njegovo, nego naše. Uzmi, predsjedniče, mi smo naše zlato dobili 2. aprila 2017. godine, kada si ti prvi put postao predsjednik. Čim vidite ovu ekipu, odmah znate da ide najneprimereniji deo epizode. Ali pre toga, šta smo naučili prošle godine? Da vidimo. Ne morate vidjeti se okrećite. Da je Rusija umjesto denacifikacije prešla na deelektrizaciju Ukrajine. Da su izbori sport koji igra cela država i na kraju uvek pobedi Vučić. Da je jedini način da se Eurosong održi u Velikoj Britaniji pobeda druge države koja je u ratu, ali ne u ratu, nego na Eurosongu. Da je najbogatiji čovek na svetu kupio Twitter i postao siromašniji, što govori sve o Twitteru. Da u Skupštini Srbije konačno imamo opoziciju i da ta opozicija ima svoju opoziciju, a i ta opozicija opoziciji ima svoju opoziciju. Tako je. To. Dobro, Ivana Martinović je imala baš specifičnu želju, a to je da zajedno sa Banetom unese mikrofon i zato sada Bane i Ivana unose mikrofon!
Ivana, ono što verovatno niste znali, to je da morate da ostanete do kraja da bi igra bila regularna, jer ćemo imati za vas i onaj drugi smer u svemu ome. Gospodo, predlažem da igramo ove naše rečenice, onako brzo, ba, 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 bam, pa da se ovi vrate da dele poklone, a ti na tu žurku s kojoj si došao. Dakle, igramo rečenica koju ne želiš da čuješ od Deda Mraza. Rečenica koju ne želiš da čuješ od Deda Mraza. Izvolite. Evo pokloni, a evo i račun za poklone. Rad. Gospodine, molim vas da sačekate napolju da dam gospođi njenu želju. Rečenica koju ne želite da čujete od Deda Mraza. Ja sam hteo da dođem, ali vi dimnjak koristite za grejanje, tako da više sreće sledeće godine. Rečenica koju ne želite da čuješ od Deda Mraza. Zove Johnny. Srećna kineska nova godina. Deda se malo uspavao, ja se izvinjam. A, vi ste Rusi. Za vas onda rulet. Rečenica koju ne želiš da čuješ od Deda Mraza. Izvinite što kasnim, SBB mi otključao sve kanale, pa znate kako je. Rečenica koju ne želiš da čuješ od Deda Mraza. Ste vi namerno bili nevaljali da bih vam ja doneo uganje? Zvoli, Johnny. To sa pleti Nikolu. Ajme na... Imamo malo iznenađenje za tebe, jedan klizić start. Ajme, ja bih lepo još jedan. Evo, ajde. Pa nisam tebe navljio. Rečenica koju ne želite da čujete od Deda Mraza. Ho, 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 ovo je pljačka. Da, da, prava mi je brada, dok me Hag ne nađe, nema brijanje. Rečenica koju ne želiš da čuješ od Deda Mraza. Bog, dečki. Rečenica koju ne želiš da čuješ od Deda Mraza. Ma, odneo mi pauk sanke, a zo higijena, irva se. Rečenica koju ne želiš da čuješ od Deda Mraza. O, ala vi grejete, ja ću malo da se raskomotim. Čekaj, evo ga Nikola. Neka, ajde, Johnny. Rečenica koju ne želiš da čuješ od Deda Mraza. Sat vremena 50 evra, cupkanje 30, debela deca stop. Mala, evo tebi koverat, pa ti nađi Messijev dres u roze boji. Rečenica koju ne želiš da čuješ od Deda Mraza. Brale, prednji lev irvas mi trese pri 110, jel možda mi pogledaš to? Jeste, bio sam Sveti Nikola, ali ovi iz Coca-Cola uleteli sa boljom lovom i eto. Oći ti, Johnny, ajde. Evo ti i ja, brate, to je suviše ometenih na jednom mestu. Rečenica koju ne želiš da čuješ od Deda Mraza. Da vam deda kaže, najbolje su pihtije od irvasa. Zvončići, zvončići, čau robobončići! Dobro, okej. Okay. Da bi igra bila regularna do kraja, neophodno je da Ivana i Bane iznesu mikrofon. I zato sada, Ivana i Bane iznose mikrofon! Ivana, srećam nova godina, nadam se da je to bilo okej. Okay. Gospodo, hvala, ne bi vas više zadržavao. Kako je oteo ženi mikrofon? Pa dobro, Bane. Znaš kako, ti ljudi koji imaju te kompleksne poslove, oni su u stalnom strahu da će neko da ih zezne i da im otme posao. Znaš. Pa je on hteo da pokaže da on može bolje da zgrabi mikrofone. Je li tako, Bane? Ja znam šta je. Nikoga ne hvata kao ti, brate, veruj mi. Idemo do... Bože, kako ste neozbiljni, šta će ovi gosti pomisle ovde? Pa mi uopšte nismo u tom fazonu. Šta kaže Bane scenarij, ali kaže VTO? Reci kako ja znam, a ti ne znaš. Zato ja radim ovo, a ti... Čisto za slučaj da si imao neku sumnju, znaš. Dobro, prvo jedna lepa vest, ja sam to već rekao u emisiji, ove godine imamo jedan par koji je u drugom stanju, da tako kažem. To su Jovana i Aleksa Dopuđa. Da. A parovi koji su ove godine dobili vantelesnu oplodnju od Deda Mraza su Milena i Tihomir, Marija i Jovan Jarić i Milica i Vladimir Ilić. Sa nama su ove godine klinika Jevremova i BioCell Hospital. Prvi par su Milena i Tihomir, oni večeras nisu sa nama i oni će vantelesnu oplodnju raditi u klinici Jevremova. Drugi par koji takođe ide u kliniku Jevremova zovu se Milica i Vladimir, pa da vidimo njihov mail.
Zdravo, Ivane, ili Deda Mraze. Napisat ću ti svoju želju, u pitanju je moja drugarica Milica. Ona je uspela da dobije prvo dete, posle dugog pokušavanja prirodnim putem, ali od tada, evo, već 8 godina redovnog rođenja na tome ne uspeva. Njena najveća životna želja, pored prvog sina koje, hvala Bogu, ima, je da je njen sin ne ostane sam na ovom svetu, jer svet je surov. Najhumanije je biće koje sam ja upoznala i molim te kao Boga da je, ovo inače ne mora ovako da znate, uopšte ne morate da molite. Da joj pomogniš da ode na van telesnu oplodnju, da dobije još jedno dete. Veruj mi da je ona baš zaslužila. Važno mi je da te uputim da ona ne može da ode na besplatnu van telesnu, jer je prvo dete dobila prirodno, tako da za nju ta opcija ne postoji. Molim te i hvala, Ivana Kalas. Ivana je drugarica. A Milici, Vladimir Ilić su večera sa nama. Ćao! Dobro večer, Ivane. Ćao, ja sam Ivan. Ćao, ja sam Ivan. E, dođite ovako, hoćemo damu da stavimo u sredinu. Evo tako, a mi ćemo, ti ostani tamo, tvoja žena. Posle ovoga ja nemam ništa s tim. Ja nemam ništa s tim, odmah ti kažem. Dobro, dobro večer, dobrodošli. Dakle, ovde je fora sad u stvari što ovaj sistem ne prepoznaje, je li tako? Sekundarni sterilitet. Jeste, tu situaciju. I evo, mi smo to uspeli nekako da izboksujemo. Kako ste vi došli na ideju da pišete pismo? Zapravo nismo mi pisali pismo. Niste ni znali? Ne, ja sam danas saznala kada sam bila na svom radnom mestu. Znači, oko 3 sata. Dobro, nadam se da ste dobro podnela. Ja sam odlično podnela, ali sam baš bila jako prijatna iznenađena. Eto, hvala Ivane i tebi. O, nema, zašto meni se zahvaljujete. Hvala vama mnogo. Ti jesi spreman to ponovo sve? Ja kažem iz mog iskustva. Burazer. Šalim se, moram ti kažem da je u stvari, kada je tako velika razlika, možda je čak i lakše. Jer sve znaš, samo nemaš one panične strahove koje si imao nekada i manje ćeš spavati. Baš manje. Mamama je isto, za tebe ništa ne pričam. Ja ne spavam još uvijek. Tako, vas to jednostavno, vi ne spavate nikada. Da, nikada. Ali, kako ti kažem, ti si nadrljao. Međutim... A sve se to podnosi. Ja, kakva priča, gde se podnosi čovječ? Šali se, šali se. Ne, podnosi se, naravno. Dobro, hoće dete da bude iznenađeno ovo prvo. Još mu nismo rekli. Dobro, još uvijek ne znam. Onda možda može sa vama da gleda novogodišnju epizodu, pa da tako saznati. Ja se nadam da ćemo dobiti jednu Ivanu ili Ivana. To obećavam. Wow, hvala. Bolje bude Ivana, evo odmah ti gažem. Kako god, nije vas. Kada je muško, Ivani su malo, znaš, to je čudno ime. Šalim se, ne, samo nek bude sve, da uspemo i da sve bude okej. Ja želim sreću novu godinu. Meni je ovo stvarno najvažniji deo, ne samo ove emisije, nego uopšte moje karijere. Rekao sam vam kad smo počeli snimanje, koji jednom dođe ovde, pogotovo deca koje se rode iz ove emisije, tako kažem, su zauvek naši veliki prijatelji, tako da nećete moći da se otresete nas. Ali eto šta da radimo. Ja vas ljubim, srećna nova godina i nadam se da se za par meseci čujemo sa srećnim vestima. Nadam se, Ivane. Hvala puno još jednom i hvala svima. Srećna nova, sve najbolje. Sve najbolje. Hvala. Hvala. Treći par će ići u kliniku Biosel i ono što je zanimljivo, treći par živi i radi trenutno u Crnoj Gori. Oni se zovu Marija i Jovan Jarić i ja mislim da ćemo uspeti da ih uključimo video pozivom upravo sada. Veliko mi je zadovoljstvo da odeljenje za vantelesnu oplodnju Biosel bolnice može da se priključi u ovoj fantastičnoj akciji Ivana Ivanovića kojom pomaže da nas bude što više. Dakle, mi ćemo uraditi, nadam se, uspešno jednom paru vantelesnu oplodnju i nadamo se da će nam ta beba biti jedan divan poklon za novu godinu svima nama. Srećno! Kao što sam već rekao, Marija i Jovan Jarić. Jovane, Marija, dobroveče. Jeste dobro, sve okej? Sve super. Dobro. Deda Mraz nam je pisao da je izabrao vas dvoje, izgleda ste bili dobri, da ste se lepo ponašali. Pa sam teo prvo da vas pitamo, dakle ste vi, jeste iz Crne Gore, pošto ste trenutno u Tivtu, ili ste iz Srbije, nemam pojma? Ja sam iz Šida. Dobro. Marija je iz Mladenovca. Ja sam iz Mladenovca, ali mi je otac iz Crne Gore, a majka mi je Ljevrejka iz Makedonije, ali su se upoznali u Beogradu kad su studirali i ja sam se rodila u Beogradu. Dobro, kažite mi, kako je došlo do ovoga? Jeste vi pisali e-mail ili neko drugi pisao pismo Deda Mrazu? Pa, moja svekrva i onda je, mislim, došla je na ideju i ja sam rekla, pa ajde da probam, ona je to napisala.
ja sam onda isto dodala šta bih vam ja napisala, šta bih ja poželjela i tako. I onda je tako nastalo to pismo i rekli smo, ma ajde šta, da probamo. Dobro, evo kao što vidite, to je sve što je potrebno da bi se ovo dogodilo. Kaži mi, jesi ti spreman da budeš Čale? Djeluješ mi neozbiljno da. Malo, nemoj da se ljutiš, znaš. To je... Sigurno si spreman. Evo, posle se predomisliš, molim te, ja posle nemam ništa s tim odmah da ga... Evo, meni stiga račun za školu ili tako nešto. I... Da se to odmah dogovorimo. Gde ćete živjeti, u Crnoj Gori ili u Srbiji, ako budemo imali sreće, pa nam to uspe? Jao, mi nemamo pojma gde ćemo da živimo, jer ceo svet je, ovaj, što se kaže... otvoren i ja sam živjela i u Izraelu dugo godina, Jovan sad kad smo se uzeli, on nema ništa protiv. Pa gde nas odnese život, ali znamo ko smo, šta smo. Ma ne, najvažnije je da budete veseli, nasmijeni, da se volite, pa onda gde god da odete, to će biti dovoljno da budete srećna porodica. Je li vam bitno da li je dečak ili devojčica? Da li će da bude? Nije. Ne. Dobro, iskreno da vam kažem, to je dobar pristup. Za sada ste ispunili skoro sve uslove. Šalim se. Dobro, da doćete u Beograd, mi ćemo da pratimo situaciju. Ako vam bilo šta bude zatrebalo, ja sam tu, moja ekipa je tu, klinika je dobra, bit će sve kako treba, tako da vas molim samo da se opustite i da se prepustite svemu tome i da u novu godinu uđete sa dobrim pozitivnim mislima i da onda negde na kraju godine slavimo lepe vesti i da se onda i upoznajemo kad vas bude više i tako dalje i tako dalje. Eto, ja vam šaljem ljubav odavde iz Beograda, volimo vas, želim vam sve najbolje, želim vam mnogo uspeha i želim vam sreću novu godinu. Ćao! Ćao, drugari, budite dobri! Kao slao mail ti, a? Naravno. Ima, vrlo zanimljivo, žene šalju mailu jedno, možu i ne, a? Zašto? Pa ja nisam... Zašto? Ti ne gledaš našu emisiju, ti nisi dobar dečko, ja da ti ga... Ali ne do kraja. Ali ne do kraja, zakuca negdje. Isto to. Gazde u kući. Čekaj, zašto zaspite? Zato što puno radite kao ono glave porodice ili zašto mi dosadni? Dobro, bolje nego da smo mi dosadni, tam baš bi se smorio. Gledamo i na prijezu. Teško bi mi palo da smo dosadni. Jesi mu rekla da si poslala mail, kako mu rekla? Jesam, ali mislim da me nije uopšte shvatio ozbiljno. Ali stvarno si mislio da te laže? Ne, nego nisam uopšte, totalno sam zaboravio. Dobro, da. Ja te razumijem, ja sam jednom bio u braku, tako da... I ja sam spavao i... Onda me zvala telefonom uplakana i rekla, Deda Mraz mi je tražio broj telefona. Oba. I ti si rekao, daj, Deda Mraz, molim lijepo. To je takva je situacija. Dobro, nemoj deti, dođi una, molim te. Ćao, draga. Bravo. Kako si se nevim? Da, dobro. Šta mi radiš? Mamo si se lepo obukla, baš mi se sviđa. Hvala. Hoćeš da mi daš tu haljinu da nosim kad ti bude mala? Hoćeš, nećeš? Može. Može, ako sam mogu da nosim. Ako baš hoćeš. Ako baš hoću. Ne znam, ja ću da razmislim da li hoću. Kaži mi ovako, šta ti radiš, čim se baviš? Ideš neku školicu, neki vrtić? Idem u vrtić i sledeće godine u školu. Sledeće godine u školu, prvi razred, a? Da. Wow, pa šta očekuješ od te škole? Šta misliš da će bude zanimljivo? Pa, mislim. Misliš da će da bude cool? Pa da. Kako ti se čini, da li ćeš želiti da učiš? Pa, ja mnogo volim da pišem, da pišem brojeve, da napremam, da crtam. Bravo. Da. I voliš da pevaš? Da. Vidiš šta je dobra vest? Ko voli da piše, taj voli da čita. Ko voli da čita, taj uvijek bude dobar džak. Da. Da, tako da to ti je veoma važno. Da. I kad ti jednog dana budu rekli da škola nije bitna, ti se setiš šta sam ti ja rekao večeras. A to je da je škola bitna. Okej? Da. Da. Koju ćeš pesmu da pevaš, Deda Mrazu? Jesi izabrala? Zvončići. Da. Čavora bombončići ili imaš neku svoju verziju? Tvoju neku verziju. Dobar, neću ja da ti se mešam mnogo. Molim te, stani ovde. Evo ga tu. Pa ćemo to, da li da dođe... Ne, bolje ovako da je Mraz... Hoćeš bude tamo da je Mraz ili da dođe pored tebe? Bolje bude tamo, ne? Može. Pa mu ti kao pevaš, kao obraćaš mu se. Da. Da. Kakav ti je ovaj Deda Mraz? Pa... Super. Super je, da, dobro. Kupit ćemo sledeće godine bolje, važi? Važi. Dobro.
Okej, ovo je bilo sve što smo imali za vas večeras. Želim svima sreću novu godinu. Sutra u novogodišnje noći bit će i epizoda 4,5 muškarca sa Ivanom Ivanovićem. Unice, ti si jedno od 13 dece, ako se ne varam. Je, znaš ti da si ti iz ove emisije? Da, mama mi je rekla. Je, da, tako da znaš, jednog dana kad ja budem išao u penziju, neko od vas će me naslediti. Okej, šalim se. Mnogo te volim. Volim i sve vas ostale koji ste deci iz ove emisije. Volim sve koji nas gledaju, a posebno ove koji nas ne gledaju. Sreća vam Nova godina, uživajte, Una peva Deda Mraza. Tako nešto. Kad pane prvi snijeg, kad zaveli se brig, na put se sprema tat, taj deda večno mlad. Kad čuje zvon na zvon, kad pojavi se on, sa igračaka sto, ho, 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 ho. Hej, zvončići, zvončići, zvoneće u noć, večera će tada mraz za svaku kuću proć. Hej, zvončići, zvončići, zvonite za nas, nek se svako raduje i peva na soba. Kad bjeva pakujam, dvaj obrat pakvasi, na nebu večni mraz, ti se ni mir vasi. Kad čuje zvon na zvon, kad pojavi se on, sa igračaka sto, ho, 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 ho. Hej, zvončići, zvončići, zvonete u noć, večera će deda mraz u svaku kuću kroz. Zvončići, zvončići, zvonite za nas, nek se svak raduje.